Program se sastoji od 96 nastavnih jedinica iz oblasti pisanja, čitanja, osnova informatike, zdravlja, osnovnih ljudskih prava, a polaznicima se pruže pedagoško-socijalna podrška. Kurs u okviru programa počeo je 9. marta, a trajeće sve do 6. maja. Jedan od polaznika kursa je Jaba Kovač, koji je rekao da mu ova prilika mnogo znači. Mi hoćemo još više da učimo i učit ćemo informatiku, što je najvažnije u životu, jer celog života ćemo koristiti, i to što sve ovdje učimo, i da naučimo i da pišemo, sve što ćemo naučiti to će nam trebati dok živimo. Kako polaznici nisu imali priliku da se školuju, ovaj program za njih predstavlja korak unapred, rekla je Klaudija Kurina, koordinatorka za inkluziju Roma u Subotici. Na ovaj način, ističe Kurina, imaju priliku da usvoje osnovno znanje koje će im pomoći u životu i olakšati svakodnevnicu. Još od kad sam ja kao udruženje sam počela, sad sam već koordinatorka za romska pitanja, meni je ovo nešto najlepše što se desilo u vezi čantavircima, jer meni je drago da su nešto počeli od samog od sebe, da shvate da jeste moraju za svoj dalji život nešto da uče, ne da kad odu u poslugu, da znaju koliko treba da daju pare, koliko treba da dobiju nazad ili šta tamo piše. Da imaju neku malu osnovu, da ne budu baš ono da ne znamo ništa. Počeli smo tako i nadam se da će ovaj projekat jako lijep uspjeh biti i da će biti jako zadovoljni. Na radionici učestvuje 10 polaznika iz Čantavira, predavač je Livija Kočovski, socijalni pedagog. Organizatori navode da je pored opismenjavanja cilj projekta da polaznici lakše dođu do zaposlenja. Ono što nam predstoji, sljedeći će aktivnosti će biti organizovanje osnovnog kursa za opismenjavanje Roma, naprednog kursa kao i organizovanje kursa za predavače. Uglavnom jedan deo tih polaznika će biti zaposleni u obrazovnom sektoru otvorenog univerziteta, pošto bismo željeli da pored onih kurseva koje već organizujemo i da ovaj kurs postane stalna ponuda i kako za Rome, tako i za neke druge ranjive grupe. Projekat će trajati sve do 31. avgusta, u planu je realizacija i dodatnih kurseva.